Poštovani gledalci, ja sam Kristina, a vi gledate emisiju Trač kuvanje. Danas se nalazimo u Rumi, u ovom prelepom salašu, a moj gost je neko koga narod veoma voli. Vrlo je inteligentan i duhovit i zna da kuva. Mada mi ćemo to proveriti. Poštovani gledalci, mislim da već malo pre iz najave ste mogli da naslutite o kome je reč i ko je moj današnji gost. U pitanju je Miki Đuričić. Zapravo, mi smo tvoji gosti, s obzirom da smo došli u tvoj kraj. Dobar dan, dobrodošli u Ravni Srem. Evo, nalazimo se na jednom prelepom mestu gde ja inače ne radim kao kuvar, ali povremeno uskočim kao konobar. Ovo je mesto gde se prave najbolje svadbe, rođendani i uopšte poznato u Sremu da ljudi dolaze na Bambio Salaš i ja kad je gužva neka velika dođem da pomognem mom prijatelju Aci. A evo danas ću za vas da pripremim jedno jelo, pošto je emisija kuvanja. Ja sam gledao da bude to nešto što će biti brzo, što svako može kod kuće da spremi. Jer ljudi su napravili sada neku nauku od kuvanja. Ja sam samouki kuvar, inače radio sam u preko 10 restorana. Bitno je da volite da kuvate i sve se lako. Kad naučite 10 jela, naučit ćete još 130. Jer većina recepta je slična. Naučite jednu pastu, značite da je spremite 30. I svaki čovjek može sam da kombinuje, da izmišlja, ali mora to da voli. Tako da ću pokazati... Hvala ti puno, Miki, što si izdvojio vreme da danas sa nama kuvaš. Ajde odmah da kažemo gledalcima šta ćemo da spremamo. Mi ćemo danas spremiti jedan rižoto, to je basmati pirinač, na kao ajde indijski način, pošto će biti indijski začina. Ali to možete vi da napravite sa vašim izborom. Ovo ja volim taj indijski. Znači imamo vrlo jednostavno, imamo celer, šargarepu, crni luk, tikvica i čem belog luka i malo peršuna. Znači ništa posebno. Znači ovo je zdravo, ukusno i brzo se sprema. Da, imamo kurkumu, imamo indijski. Jao, ja sam pono kineze umjesto indijskog, ali nema veze, napravit ćemo onda se treba i soja sos. Znači, ako hoćete... Druga kombinacija će skroz da bude. Vrlo jednostavno. Znači, dodate, znači, ako hoćete da vam bude rižoto kao taj indijski fazon, dodate ono kurkumu, kari, šta ti ja znam, neku mešavinu. Ako želite kineze, dodate soja sos. To je ono što kažem, princip je sličan, bitni su samo začini. Znači, seckat ćemo luk. Moram da te pitam, s obzirom da si rekao da si bio kuvar, sad radiš kao konobar, zbog čega i dalje se ne baviš kuvanjem? Te dosadilo ili? Pa znate kako, kad kuvaš, kad radiš kao kuvar, radiš samo za platu. A, bakšiš znači. Kad radiš kao konobar, bude bakšiš, a zaradiš još dve plate. Još svi se začude, jao Miki, otkud ti? Pa ako radim, ja se pravim lud. I onda oni ljudi svi, znaš... Čudno im da ih ti gostiš. Nemam problem. I radio sam u jednom restoranu kod prijatelja, isto kao konobar na Novom Beogradu. To je isto bilo skoro. Tako da... Volim ugostiteljstvo generalno. Jedino što... Držao sam ranije restoran neki, ali više ne. Ne mogu da budem gazda. Često me zovu neki prijatelji, ajde dođi da nam budeš menadžer i to. To je jako velika odgovornost. Ti kad si menadžer moraš da razmišljaš i o konobarima, i o kuvarima, i nabavka, i ovo, ono. Kogod me zove, ja kažem, mogu da radim kao konobar. Kako kao konobar, pa to nije glupo, što bi mi bilo glupo. Ja to sam upravo htjela te pitam, da li ti možda žao što si imao toliko mogućnosti da, ne znam, posle svih tih realitija da otvoriš svoj restoran, da radiš nešto drugo, a ti si izabrao da budiš konobar, nije da je to posao... Da, pa ja sam radio, držao sam ja jedan restoran i jedan salaš, ali nisam se nešto proslavio kao gazda. Dođi ovaj prijatelj, dođi ona, ja kažem, daj to. Kuća časti. Kuća, ovo, ono. I to, jako je nezgodno se baviti ugostiteljstvom, pogotovo u današnje vreme. Jako je teško naći i pravo osoblje. Jer ljudi, znaš, dođe leto, odu na more da rade, odu u Hrvatsku, odu u Grčku, šta ti ja znam. Tako da... A moram da te pitam, kad si bio kuvar, da li ti se dešavalo da, ne znam, neko bude nezadovoljan tvojim jelom, da nađe dlaku, da je malo, da kažem, živ? Pa meni se to nikad nije desilo. Meni se to nikad nije desilo, nosim, imam uvek kratku frizuru. Inače, kada radiš u restoranu, nose se i kapice koje štite, da ne bi upravo nešto palo. A šta sam hteo da ti kažem? A ko je od poznatih bio u tom restoranu? Pa ja sam... Ima neko kome si spremao? Pa ima. Ja sam radio... Ja imam inače jednu kubarsku emisiju koja je išla pre nekih 10 godina, 86 epizoda. I tu su mi bili razni gosti, od glumaca, političara, pevača... Koga je najteže nahraniti?
S obzirom da si ti bio... S obzirom da je tvoja ekipa mršava, te ekipe što snimaju, oni su večito gladni. Tonci, kamermani, razumeš? Oni nemaju vremena da jedu. To je zbog toga. I mogu ti reći da su glumci jako ješni. Glumci isto mogu i da pojedu, boga mi, i da popiju. Znamo da si ti u raznim realitima bio tamo njima zadužen kuvar za kuvanje, za hranu i da si se odlično u tome snalazio. Koga je tamo bilo najteže nahraniti? Kakvi su oni bili? I kumljacka kad jede? A pa to sad ne mogu, nisam s njima zajedno jeo, ali ima jedna, na primjer, jedna učesnica, Jovana Tomić Maturanj, ona je znala onako pomalu da kuva, jer je njen otac kuvar, i onda je uz mene su se usavršila i sad je postala jako dobar kuvar, tako da sam nju naučio da kuva. A pa znaš kako, u realitiju, pošto ljudi imaju te nedeljne budžete i to, dosta ljudi bude ono u frci sa hranom jer ne znaju da kupe. Na primjer, vi sada imate budžet 3-4 hiljade dinara. I oni sada ko puše cigarete, ne znaš, oni kupe sokove, kupe cigarete, ne znam što, i onda im ostane, onda im kupe makarone, nemaš česti makarone, ne znaju da naprave budžet, na primjer da kupe džak luka, krompir, nešto što će da im traje da ima, da. Što mogu da kombinuju. Svako jelo. Znaš, i onda si kao, ja, Miki, kako ti znaš da napraviš od ništa nešto? Pa rekao, zato što znam šta da kupim. A kaži mi, da li u vašoj porodici ti kuvaš ili je žena? Žena je zadužena za kolače, kiflice i šta ti ja znam, a ja uglavnom kuvam. Inače, kod mene u porodici svi su kuvali muškarci, od dede, oca, majke, dobro i majka i baba su kuvali isto. Svi su voleli da kuvaju i bili su odlični kuvari i tako sam i ja zavoleo. A kad želiš suprugu da iznenadiš, šta joj spremiš? Moja supruga je jako komplikovana što se tiče hrane. Ona baš je promirljiva, ali voli kinesku, nudle joj spremam, fantastične, voli kinesku klopu. Ona voli klasiku, voli tako bečke šnicle, to nešto što meni baš lako za napraviti. A je li bilo trenutak kada ti ona nešto spremi, a ti kažeš da nije dovoljno slano, da nije lepo, pridikuješ ili moraš da jedeš? Možda nešto dobro sprema, ali ne stiže od mene jer sam uglavnom ja zadužen za kuhinju i ja ću samo da upalim. A ide, šta ćemo sad da radimo? Ja ću samo da upalim Da se okrenemo, da vide ljudi šta... Ajde, pošto ja imam rukavice, ti mi asistiraj. Pomoći ću ti, naravno. Reci mi, jel ti kuvaš? Pa ja slabo, iskreno da ti kažem. Nemam vremena, ali želim da kuvam. Ja te mogu naučiti da spremiš dečku ili već suprugu, ne znam da li si udata. Nisam. Da budeš jako, jako lako da naučiš. Nešto brzo, a zdravo. Ja pustim da se malo zagreje ulje. Moram da te pitam, s obzirom da si se ti pre bavio pčelarstvom, da li se i sada time baviš i da li koristiš med kada pripremaš hranu? Da li je tvoj glavni sastojak? Pa sad ću vam reći, ja sam se bavio pčelarstvom, ja sam imao slične slučaje okolnosti i moj komšija u Kupinovu je bio najveći pčelar u istočnoj Evropi, ako ne Evropi, pokojni gospodin Ivan Vener, koji je imao 1200 košnice. Ja sam kao klinac radio kod njega. Mogu reći kao fizički radnik, ali sam dosta naučio pčelarstvu, jer kod Venera kad radite tu morate, ali taj čovjek je bio baš genije u pčelarstvu, pisao knjige o pčelarstvu, bio inovator, dobitnik Apimondijeve medalje u Brazilu na svjetskom samitu pčelara, bilo je 100.000 pčelara na brazilskoj Marakani. U bivšoj Jugoslaviji samo gospodin Vener i još jedan pčelar iz Kranja su dobili te medalje. To je kao Oscara za glumu da dobijete, tako je on dobio za pronalaske i rad sa pčelama. I tu sam svašta naučio. Postoji razni recepti. Naprimjer, med koristim u salatama. Stavim mačeto balsamico, znači staviš, evo da te naučim, znači staviš mačeto balsamico, staviš maslinovo ulje, med, posoliš, morsku so, malo bibera i to umutiš. I time preliješ, na primjer, salatu, šta znam, rukala, čeri, paradajz, malo parmezana, bude fantastičan ukus. Spremam inače sa medom isto piletinu, isto jako bude lepa medna piletina koja se peče, možete na roštilju da je pečete, možete u revni. Onako med se karamelizuje, mora da se pazi da ne zagori, da ne bude onako crno. E, imaš neke čudne kombinacije koje ti voliš da onako ne spojive? Pa imam, znaš kako, ja imam, ja sam, kako da vam kažem, kralj bizar fooda. Ja sam neko ko obožava iznutrice i moja omiljena jela su kaurme, škembići, pihtije. Sad sam kuo prošle nedelje 40 litara pihtija, tu sve idu nogice, repovi, uši, što se ljudi zgrožavaju. Ali ja baš volim od krvavice, gde se i krv koristi,
džigernjače, to su idu srca, džigerice, jezici. Malo je to ljudima onako strašno, ali kad gledate sada na te kuvarske svetske emisije, vidite da u svakoj zemlji postoji tradicija gde se zaista to jede, crevca, šta ti ja znam. Na primjer, u francuskim nekim restoranima, ono koji imaju Michelinove zvezdice, ono supa od goluba je ono kao specijalitet, na primjer. A ili ima nešto što ne voliš da jedeš? Pa ne baš, jer... E, sad ćemo staviti Ajde. Samo. Ovo, ne baš, uglavnom... Samo moram pojačati malo. Volim da probam razne kuhinje koje nisu samo naše. Volim dosta da kombinujem i dosta stvari koje vidim. Znači, stavit ćemo sad šargarepu i luk. Njima treba malo duže. A beli luk ćemo staviti na kraju i tikvice, jer njima ne treba nešto mnogo. Dobro. Moram ipak skinuti rukavice, nezgodno mi je u njima zato. A kakav si ti kad si gladan? Pa šta ja znam, šta je problem svih kuvara? Problem je ono što mi kuvamo, obično nam se to ne jede. Jer ti dok kuvaš, ti probaš, receptori, ti mirisi se. Da, zasite, meni uvijek od mirisa bude, nunca idem gde jedu. Zasitiš se toga. Pogotovo ako radiš u restoranu i kuvaš, ono je sećam kad sam radio u jednom velikom restoranu, tu nije bilo od ptice mleka. I mi na kraju svi odemo na pljeskavicu, jer svaki dan to spremamo, čapamo, jedemo. Ima taj svinjski sto, mi zovemo, što ne pojedu gosti, pa to sve konobari stavljaju. Pa ima što, nisu sipali u talijer, nego iz ovala. Što ostane, to mi sa strane, to zovemo svinjski sto i onda posle kao mi jedemo. Ali ne možeš stalno jesti istu hranu. Stvari u tome što ja, meni treba jako malo vremena da spremim bilo koje jelo. Većina, ne računajući neke gulaše i neke jela tipa pasulji, to što treba duže vremena, većina jela se spremi za 20 do, ajde, pola sata. Ja za pola sata bukvalno mogu da vam spremim jelo koje hoćete. Pastu vam spremim za bukvalno koliko se, na primjer, karbonare, kao jale karbonare, to može svako da napravi za 15 minuta. Makarone se, da bi bile al dente, bare nekih 8 do 9 minuta. Za tih 8-9 minuta šta vi propružite slaninu, napravite sos. Šta deci spremaš da jedu? Znam da imaš decu. Da, pogotovo sada, to sam i Dulji kad je bio mala. Arsenije je sada... Voliš računa da to bude zdravo, naravno, da to bude... Arsenije je sada počeo da jede i ovu hranu. Znači, spremam od kombinacija šargarepa, krompir, brokoli, tikvice, to i zato sam ja zadužen u kući. I baš dosta trudim se da ne kupujemo tu hranu gotovu, nego da ja spremam i onda nutri bulet, pap, i baš uživam u tome i trudim se da... A slatkiše su dozvoljene ili nisu? Jesu, s Dunjom imam problem s tim konditorskim proizvodima. Znaš, pa onda gledam da što manje dajem, ali, znaš kako, dete moraš mu dati. Ali trudim se da što manje... da što manje jede slatkiše. Imam sreće što Dunja voli sveže povrće. Svaki dan pojede jednu šargarepu živu, voli kupus sveži, to je sve dobro. Je li to sve si je ti naučio ili je li to pa tebe vidjela sama, ili sama? Pa ne, sama ona. Znaš, ali ima malo problema s njom, što kažem ti, zbog tih konditorskih proizvoda. A ko je tu popustljiviji, ti ili mama? Pa šta ja znam? Podjednako, ali imamo sreće, Dunja ne bira i voli da jede sve kad spremim. Ja kuvam svaki dan domaća neka naša jela, tradicionalna. Spremam italijansku i azijsku kuhinju, svašta nešto. I Dunja ne bira, baš voli dete da jede i mi smo zbog toga baš onako srećni. Povrće ne treba... Šta mene ne bira u našoj kuhinji? Mi toliko... Zašto je kineska hrana ukusna? Oni na jakoj vatri. Znači, bukvalno 5 minuta povrće, pap, da ogrezne, bude onako hrskavo, lepo i zadrži sva ta svojstva i vitamine, zadrži u sebi. Mi kuvamo šargarepu, luk, ubijemo to, sve kroz to par, izađe, to je katastrofa jedna. I mene to jako nervira, jer ljudi, i ono što sam primetio, vi naravno kod kuće možete da dodate i papriku i šta već imate, što sam primetio, nema povrće, ja već imam skoro 50 godina, 47 godina, nema povrće i voće isti ukus kao kad sam ja bio mali. Pa da, to svi pričaju. Promenilo se dosta imate i špecija i svega, jer mi smo nekad, moji su se bavili povrtarstvom, i baba i deda.
I mi smo imali sve svoje, od krompira, luka, šargarepe, ne znam čega. Znači, bukvalno ništa nismo kupovali, plus smo uzgajali naše svinje koje nisu jele koncentrat, koje su jele ono kukuruz, ječam, išle u šumi, žir. Bavili smo se slobodnim uzgojem svinja u šumi, te svinje nisu bile zatvorene, su lutale po šumi kao divlje. I sve je imalo drugačiji ukus, moram ti reći, i meso i povrće. Danas je to sve neka hiperprodukcija, sve da to što pre bude. Nije normalno da ti tokom cijele godine jedeš paradajz. Zna se kad se jede paradajz u avgustu kad ospe. Ti sad uzmeš paradajz ko plastičan, jedeš ga i u januaru. Što nije malo... Jelo uvek možete dosoliti. Kad ga presolite, to je onda problem. I onda ljudi uvek treba, ne kaže koliko stavljaš, šta ne. Kada začinjavate, dodaješ pomalo i probaš. I kad dođe ukus koji vama odgovara, prestanete sa začinima. Evo, ovo je uskoro gotovo. Ovo je gotovo. Gotovo je, možemo da probamo. No, ne, ja ću to vama servirati. Dobro. Samo trenutak da ugasim. Sanja, aj molim te, pomozi mi da ugasimo. Izmešamo. Kako se vidi da Miki uživa u kuvanju hrane? Da, ja volim inače da kuvam, pogotovo za prijatelje. Ja imam kuma u Beogradu koji kad god, pošto on kaže da ja pravim, dva kuma, jedan kaže da pravim najbolje punjene paprike koje je, ovaj drugi kaže pasulj. A šta ti misliš da za sebe da najbolje spremaš? Šta ono što ti voliš kad spremiš? Najbolje spremam jedno južnoameričko jelo, mada je to više teksaško jelo. Zove se chili con carne. To je recept, kaubojski jedan recept, da ide junetina, ide crveni pasulj, kukuruz, šećerac, paprika, luk. Odlično je i lepo izgleda. To je isto kad ti dođe dečko. Nadam se da si zapamtila recept. Jesam, nego šta. Pozvaću te ako sam nešto zaboravila. To je jako lagano, jako fino i zdravo. Pir inače jedina namirnica koja, kažu, nije ni ying ni yang i može uvijek da se jede. Čime si ti svoj suprug osvojio? Hranom ili? Lepotom. Moram da te pitam koliko se tvoj život promijenio od učešća u prvom tom realityu pa do sad. Nekako baš li se smirio život, porodičan život je baš smirio? Jesi, ili... to je najviše. Sad ću vam reći. Dok sam se zabavio s budalama i ja sam bio budalaš. Kad se čovjek s normalnom osobom, a ja sam bio malo čudan, imao sam neke životne odluke čudne i svašta nešto, kad si s normalnom osobom, ti sam moš na bolje da se popraviš. I kad su došla deca, bukvalno mi se život krenuo za 180 stepeni. Evo, izvoli, možeš da probaš. Daže, probat ću. Ja sam bio ono zakleti neženja i to jeste da imam godina, ali nije mi ništa teško. Jeste malo ne spavamo noćima, to beba se budi. Ja sam zadužen za noć, to za dohranu, kad se beba probudi, pošto supruga je ceo dan sa njima. A jeste kaješ tvojih učešća u realitiju? Ne, naravno nekih da, gdje sam napravio neke kardinalne greške koje normalan čovjek sebi ne bi trebao da dopusti. Ali znate kako, vi ste tamo 10 mjeseci, odete i sa živcima i šta ti ja znam i napravite, dozvolite sebi neke stvari, ali ja sam baš bio preterao u nekim stvarima što mi nije bilo potrebno, ali hoću da kažem koliko mi je dobrog doneo taj reality, toliko i lošeg. Nemaš više privatnost, gdje god odeš svi te gledaju. Nisam ja svaki put ni raspoložen za ta slikanja i to reći šta ovaj glumi, onda ja ajde šta ću. Je li bilo trenutak kad ti neko prišao da se slika s tobom, a ti nisi želao? Pa ranije sam bio... I bio nervozan i besan. Ne, ranije sam bio, imao neki stav da ne treba da se slikaju sa mnom, pogotovo deca, jer nisam ja baš neki primjer. Nemojte... A jer misliš sutradan kad tvoje deca porastu i vidiš šta si sve ti radi u realitiju? Stvari u tome malo... što kad deca sve se ovdje zaboravlja. Mm-hmm. Kod nas tri se sve... dana i gotovo. Kod nas se sve zaboravlja. Kod nas se sve zaboravlja jako brzo i objasnit ću ja deca. Jer bit će i sve gore i gore se stvari dešavaju. Tako da će to biti, a to znaš. A jeste brinuš za svoju decu sutradan, što kažeš da su sve gore i gore generacije? Sad ću vam reći, za decu ne brinem zato što sve zavisi od roditelja. Kako usmeravaju decu, kako ta deca, ako ti dete pusti, naravno ne treba dete sada ni držati pod nekim staklenim zvonom, ali dete mora da se kontroliše, s kim se druži, šta radi, di ide, kako se obloči, koju...
čak i od toga, od starta koju muziku sluša. Mom detetu je zabranjeno da sluša neke pesme koje ja mislim da ne treba. Ajde, slušamo dečije. To je sad dok je mali, a kad bude porasao, kako ćeš onda da mu braniš? Pa a ti detetu stvoriš ukus već neki, da znaš šta valja, šta ne valja. Evo ko još hoće, ovamo. To ćemo posle podeliti sa svima. Dobro, podelit ćemo ovo moje. Bibera? Bibera ti fali. Kaže gazdarica, falio je bibera. Ja moram blago, restoranski, ali nema veze. Ti si probala. Evo, ja ću sad probati premijerno. Hoću da ti... Evo biber. Kuva pa joj treba biber. Hoću da kažem... Ne, baš je lepo. Da. Pa blago, ono, jako fino. Hoću da ti kažem, šta sam krenuo da. Jeste problem za decu, jer danas vidim šta se dešava. Pogotovo vrsta muzike koju deca slušaju mi je katastrofalna. I nije mi to jasno. Ja sam neko ko široko gleda na muziku i voli muziku, skupljam i vinile, stare ploče i stare uređaje i ono, slušam čitav život, rock, blues, jazz, dobru narodnu muziku, staru, sve. Znači, nemam predrasuda da sad ja neću nešto da slušam. Ljudi, na primjer, ne znaju bosanski sevdak, to vam je slično kao bluz i tekst, ono je aranžerski, to ljudi ne znaju. Ali se brineš da sutradan tvoje dete ne krene tvoje stopama ovaj dečak? Ne, ne, to ne može da se desi. Kako? Ne može da se desi, ubio bi se. Zapretiću detetu, ne može krenuti, jer mi planiramo dete naše da ide u školu, da se završi fakultet, da se ide negdje u inostranstvo, na neki koleđ, posle na neka... Čime bi volao da se bavi? Pa to ćemo vidjeti, zašto je dete talentovano. Sad ne mogu ja reći čime se ona bude bavila. Naravno da će dete treba usmeravati u nešto što bi mogli posle to da žive toga, ali sad ako dete slučajno povuče neku umetničku stranu, nešto ne treba ga ni tu sputavati, ali svakako, kažu mala deca, mali problemi. Velika deca, veliki problem. Decu treba usmeravati od malih nogu. Jer ja sad čitam to malo i tu dečiju psihologiju, kažu ta sad moderna dečija psihologija da se karakter čoveka do šeste, ranije bilo do devete, desete, do šeste godine se karakter deteta izgrađuje. I to je posle jako teško ispraviti. Ne vidim svoju decu ovde budućnost neku. Razmišljam o tome, vidim moj decu u nekom inostranstvu i s obzirom da Arsen je 4 mjeseca, ima 10 kila, 72 dugačak, bit će novi Jokić i tako. Eto, to hvala bi bilo ti to, puno, Miki, da, hvala ti puno, Miki, na izvornom vremenu, što da. Si nas ovdje ugostio, zaista nam je bilo prelepo. Dragi gledalci, ukoliko vas put nese u Rumu, svratite ili ako nešto slavite ovdje u Kolini, a niste čuli za naš Bambi Salaš koji je predivan, evo, što će kolege vam na kraju i prikazati, svratite. Možda i mene nekad nađete, ali radim kao konobar, ne kao kuvar, s vremena na vreme. Hvala ti puno, Miki. Meni je zaista bilo ovdje zanimljivo i zabavno i zaista si prelepo ovo spremio. Poštovani gledaci, mi se vidimo sljedeće nedelje. Vidjet ćemo ko će od poznatih kuvati, a Mikiju dajemo čisto 10 za ovo. Hvala ti. Prijatno.